Srbija je vicešampion sveta. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u poslednju epizodu ovog našeg specijala Triple Double. Sa mnom danas je Duško Savanović i moj kolega Bojan Vinulović, koji je bio dve nedelje sa našim srebrnim orlovima u Manili. I ne znam da li uopšte treba da dužim više. Ljudi, srebrna medalja sa svetskog prvenstva. Možda su igrači bili razočarani posle poraza u finalu, ali ovo je stvarno neverovatan uspeh. Nama zlatna. Nama zlatna. Da, nama zlatna. Ne znam kako je Voki video to, kakve emocije donosiš odande, kakvi ste utisci odande. Generalno, to kaže Iva, iako je srebrna, jes tebi čini da smo mogli više ili ovo stvarno neki, da kažemo, plafon kako za nas? Ne, kad pogledamo da smo mi turnir završili praktično sa 8 zdravih igrača, šta dalje da pričamo, kad znamo koliko je bilo i povreda i otkaza i svega, sve se okrenulo protiv nas i čak i taj poslednji trening, kad sam video i Nikolu Milutinova da se on zagreva tako što praktično nije ni skakao, samo je šutirao malo iz mesta, nisam čak ni o tome razmišljao, ali kasnije kad sam čuo i od njega i od ostalih da je igrao pod injekcijama, da nije bio spreman, da nije mogao čak ni da potrči, s time što on nije želeo o tome da priča i potpuno ga razumem, nije želeo da ispadne da se nešto pravda zbog te partije, kad znamo šta se desilo Dobriću, a od njega sam možda i najviše očekivao, baš zbog te polufinalne utakmice, bio je među najeksplozivnijima, bio je toliko naoštren, spreman, željan i iz te želje i onakav pad i usledio i baš je bilo teško sve to gledati uživo. Mi nismo u javnosti imali informacije o Milutinovu do kraja utakmice. Da, nisu to ni želeli. Jeste vi znali, jel se znamo nešto tamo? Mislim, van stručnog štaba. Saznali smo posle toga, posle utakmice, a opet ni on, kad je davao tu izjavu, nije želeo posle utakmice to da potencira i da govori o tome. Pa tako je, i Bogdanović je imao neke zdravstvene probleme posle, doktor Gaga rekao. Da znamo šta se desilo Boriši, da je Bogdan bio rovit, da Nikola nije mogao da igra. Možda je odigrao sa 35%, kako smo videli sa Dobrićem šta se desilo, tako da to je to. Sa 8 igrača smo završili turnir. Kao iz rata smo se vratili. Bukvalno. Ali zato i kažemo, mora da shvatamo ovo kao zlato. Kako ne. Kako ne, veliko, veliko zlato, zaista i veliki uspeh. I nekako, kad sam videla i one njihove emocije na kraju i suze Nikole Jovića, ja sam se baš onako i raznežila i stvarno mi je bilo, puno mi je bilo srce. Bez obzira, meni je stvarno srebro kao zlato i verujem čitavoj naciji. Znaš kako, evo ja mislim, moje neko viđenje da samo to, pričali smo o tome da medalja kao medalja ne treba da bude boja medalje, krajnji rezultat. Ja mislim da su ovi momci zlatni po mnogim primjerima, po primjeru odnosa reprezentacije, po primjeru kako su se borili sa svim nedaćama, imali su ogroman oreol pritisaka nad glavom uspešnih i neuspešnih košarkaša, poziva, ne poziva, odbijanja, prihvatanja reprezentacije, uspeli su taj oreol da maknu sa sebe i cijel taj pritisak i da pod takvim, što sami kažemo, ne da ćemo dođu do finala. Da. Njih je delilo polaganje za svetskog prvaka. Znači, to je zlato u svakom aspektu. Sad, da li je to pločica, tako je tako, naravno, bolje bilo da je ona žućkasta tu, da nije srebrna, ali, Bože moj, ovo su neki standardi koje će sigurno promeniti tok gledanja na košarku u svim budućim takmičenjima, kako evropskim, svjetskim, olimpijadama. Strukturno u pozivima selektora, organizacije, reprezentacija, da se ne moramo nužno oslanjati, kako mi, tako i druge reprezentacije, na najveća imena. Ne moraš oslanjati na najveće zvezde, nego da možeš možda davati šansu. Odsustvo najveće zvezde je velika šansa za neke koji, tako i kod nas je pokazala tako. Tako da mislim da su oni u tom smeru, ne zlato, nego briljant za ovu godinu i za ovo prvenstvo. Pokazali smo da je košarka timski sport i da je tim jači od individualnih kvaliteta. Svakako. To je. Boki, ajde nam ti malo pričaj kako ti je bilo tamo, kako ti se prvo sviđa Manila, kakva je bila atmosfera od prvog dana do finala, kako ste, jesu igrači bili otvoreni, jesu rado stajali da pričaju za medije ili je bilo možda poteškoća? Jesi se zaljubio? Dobro, prvo pitamo mi. Pozdrav za suprugu. Kulturološki i košarkaški prilično zanimljivo iskustvo i Manila i Filipinci, videti na drugom kraju sveta kako se prati, gleda košarka. Bili su krajnje simpatični, eto imali smo jednu epizodu gde, kada smo bili u hotelu Amerikanaca, jedan čovjek je sa sinom došao i potpisivali su mu se Amerikanci na kartice, ali je doneo i kartice Bogdanovića i Jovića kad sam mu rekao da možemo da dođemo do njih, to je bilo toliko oduševljenje, ali isključivo prate samo NBA. Da, da, da. Tako da ništa što nije NBA ne znaju, znaju samo svoju filipinsku košarku i NBA.
Tako da je sa te strane bilo zanimljivo sve to videti. A što se tiče naših momaka, mislim, Kari Pešić znamo kakav ima sistem rada i da je tu sve bilo pod ključ, ali kako je turnir odmicao, kako su se i oni ujedinili, bili su i mnogo opušteniji. Naročito ta utakmica sa Dominikanskom je sve promenila, odnosno kada su se resetovali posle Italije. I tu se vidi da se nešto promenilo, da su imali te timske sastanke i sa selektorom i sami. I mislim da je i Bogdan shvatio da je drugačije kad igrao u FIBA košarku i sam je to rekao, da ono što je radio u Atlanti ne može baš da ovde kada je na plus 16 se ispucavao, svi smo videli to i on je sam. Meni deluje da je on čovjek prosto toliko rođen za FIBA košarku da je za sve ove druge izgledao mnogo bolje kada je na vrhuncu snage. On je generalno, kao i Luka Dončić, ima veliki problem kao veliki igrač da bi se lakše snašao, to jest ovo mu teže pada kada ima problem i sa nekim kriterijom i sa suđenjima i sa igračima. Da, ne ulazi toliko u rasprave, ali... Tako je. Ali on je navikao da ga čuje vrhunski igrači, pa ima veliki problem kada naiđe nešto nekonvencionalno da se desi protiv nekih ekipa koji su, da kažem, drugačije i sve te druge utakmice. Posle te Italije on je prvo išao 3-4 puta na ulaz i tu je gradio samopouzdanje, pa je posle sledilo i dalekometna paljba. Kaži mi, videli smo snimke, da li ovde kod nas u pokrivalici ili negde, bilo je dosta u Manili po gradu, je li istina ono da deca svaki koš je zauzeo, svaki teren je tu, da oni stvarno da su stalno na ulicama s loptom? Da, ima. Kako prolaziš? Ili je to neki montaža? Jeste, ima stvarno na svaki mali kvart. Eto, svi su se u prvoj fazi gde je bila Araneta, ova dvorana, gde je bio taj čuveni boks meč. Sa krova one zgrade gde su se navijači okupljali, videli smo vatrogasnu stanicu gde su ljudi igrali basket. Sjajno. Tako da ima toga. Kakva nacija. Sjajno. Samo nam je žao, nismo stigli da vidimo taj čuveni teren koji je, na kom je posvećen mural veliki Kobe Bryantu. I tu se periodično menja ta podloga i to je kultni teren koji se nalazi unutar blokova zgrada. Taj teren je čak i proglašen za najlepši na svetu, pa posle njega je onaj u Dubrovniku, za koji isto svi znamo. Tako da, eto, pored svih ovih obaveza nismo stigli to da obiđemo, to mi je krivo. Moje sledeće pitanje je vezano za Borisa Simanića. Mi smo mnogo ovde govorili o njemu, bukvalno u svakoj epizodi. I videli smo i sliku da se on slikao sa svima u avionu. Kako je on sada? Je li dobro? Znam, čuli smo se ti i ja. Rekao si da je polako i ustajao u avionu i da je za sada sve ide u najboljem redu. Jeste, bio je to ozbiljan zadatak i spremiti njega i za put, ali očigledno je i on bio željan i borac je i pokazao je da mu i nedostaju svi, očigledno dve nedelje provesti u bolnici kada tvoji drugari igraju za zlato, nije mu bilo lako, ali toliko je bio željan kako smo leteli, nekih sat vremena možda je odmarao, ležao i onda je sam krenuo iz zadnjeg dela aviona u prednji da bi se video sa svima, sa igračima, sa selektorom. Onako, svi su bili u šoku, nije niko hteo ni da ga uznemirava, ali je dobio jedan aplauz koji je očigledno na njega da uticao, zahvalio se, držao se malo za stomak i otišao u prednji deo i očigledno i njemu to prijelo jer mu je bilo potrebno da bude sa ekipom, sa selektorom, pa je dosta vremena i proveo u razgovoru sa Pešićem. Možemo mi da kažemo da je on naš MVP. Pa i on je sve... I on i doktor Gaga koji je to... Prvenstva, svaka čast, Borisu Simaniću, doktoru Gagi, Gaga koji mu se našao tu, ali mislim da ne samo Srbije, nego ja mislim celo prvenstvo. Tako je. Bogu hvala, nisu dešavali nikakve veće povrede, sa jednom distorzijom zglobova i po svim reprezentacijama gledano. Ovo je ubedljivo najveće, mislim da je najveća možda i u istoriji prvenstva, da neko ustupe bez bubrega, bar najupečetljivija ako nije najveća, ali da je MVP jeste. Kakav je, znali se šta o dalje proceduri Boriša sad? Da li imaš informaciju neku koji je sad taj ovaj naš srpski postao operativni proces? Nastavlja u bolnici ili... Ništa osim onoga što je Gaga juče rekao, tako da ostaje da vidimo. Pretpostavljam da će i ovde biti hospitalizovan na neki period, da mu je potreban taj mir i da su se samo potrudili da u avionu ima ono što bi trebalo da ima i u bolnici. Da, sigurno. Nama je, dok smo gledali tu utakmicu protiv Južnog Sudana preko TV-a, prilično delovao kao ok, jeste dobio udarac, ali nam nije delovalo toliko ozbiljno. Ti si bio u hali, je li vama to tamo delovalo? Nikom, samo smo uveče, to je već, da, vi ste, to je 6 sati razlike, kad smo mi za to saznali sve, već bilo je oko 2 noći, čini mi se, u Manili. Saznali smo za to, samo smo čekali da dobijemo neke kompletne informacije i da Savez izađe sa svim tim, jer je suviše osetljiva situacija, znali smo da imamo krvarenje,
ali da ne i da će doći do toga da može da izgubi uvrek. A čekaj, je li on posle udarca? Da. Izašao na klupu, sede do kraja na klupi ili odmah ste primili, odšao sa čovjek odmah, odvezen u bolnicu odmah. Taj period, to je neki proces, mi nismo uspeli da ispratimo. Da, ali dok je stigao već je previše bilo krvarenje. Znači on je to bio problem, da, zato što... Već je bio problem i čak i možda i njegova građa je jedan od razloga zašto je tako lako došlo do toga, jer je on prilično mršav i... Da. Taj udarac bi bio bolniji za njega nego za nekog drugog igrača. Tako je, da. Baš MVP, je... MVP. Igra, MVP, dobro. Tako je. Idemo, znači uz njega smo, Bogu hvala, bit će to sve kako treba. Nadamo se da će što pre to i da se vrati da košarci, tako je. Biće svakako, ima mnogo slučajeva sportista koji su i doživali ovakve povrede, ali da su se vraćali. To smo možda batisali, Iva i ja prošlo, mi razgovarali smo, tražili neče informacije da li ima, da li je proces duži, individualnog karaktera, tako možemo složiti, zavisno od osobe do osobe, ali ja mislim da Boriš naš šampion, već sigurno nastaviti karijeru. Apsolutno. Kako ste vidjeli finale? Ajde da komentarišemo. Pustiti, ja smo komentarisali. Ajmo, Bok, možeš ti da kreneš. Tragično, možete reći. A, u Boki nismo, to mislim ja imao, dobro. Samo zbog tih povreda, ovako, postoji žal, jer očigledno je da kako smo ušli u to drugo poluvreme, slična je situacija bila možda na onoj utakmici prethodnoj i sa Litvancima, kad njima dobro ide, na trojkama su 4-4, 5-6, a mi držimo egal, to ti govori da ipak možemo tu da okrenemo situaciju. Sad ovde se baš desio strmoglopad u drugom poluvremenu. A i oni su se baš dobro pripremili. Tu nismo ni mogli da nađemo taj balans pod obručem i da imamo ravnopravnu igru na obe strane. Da, treba napomenuti da su potpuno zatvorili Milutinova. Absolutno. Mislim da oni nije došli ni do pada koliko mi nismo ništa promenili u igru. Tako je. Rekao bih da su oni negde pomalo dizali minut po minut neki nivo igre, ali mi smo ostali na nezavidnom nivou. Tako nismo pali, nego smo ostali ravni. Možda i baš zbog te povrede, jer mi smo uvek imali tu istu petorku i praktično smo došli do tog automatizma da se uvek zna ko kad ulazi i izlazi, kad su izmene, nekad je delovalo čak da igrači sami, bez da se vidi da znaju kad imaju taj period kad treba da se menjaju. Nešto zličnog iskustva jeste. Ali Dobrić je bio deo te petorke koja je uvek držala taj početni ritam i to je prilično izbacilo ekipu. Da ti kažem nešto, jeste, to se zna, manje više, ne ustaješ ti sam, možda s vama čini, ne ustaje igrač sam za mene, ali znaš prilike kad ti sada minuti. Ali dobro si napomenuo, ostalo Dobrića je u mnogome skratilo našu rotaciju, mi smo tu bili žargonski rečeno dobro sakaćeni, na već uzevši u obzir sve probleme. Znači, mi smo imali 10 igrača u rosteru tada, u finalu. Na sve probleme, Rovite, Petruš je već bio povređen, Avramović već bio povređen, nemamo Borišu. I pritom smo posle saznali iza Milutinova i Bogdanovića. Falilo je samo još struje da nestane, da nas svi maleri što je moguće tamo udare, ali dobro, Bože moj, kažem, u sve te nedaće nisu opravdanja, ali ja mislim opet, ne znam da li je tragično ko naš dobri Boki, ali bih rekao da je moglo da bude, delio nas je 2 poena od titule svjetskog prvaka, ali ovako, Bože moj, sija i dalje ko zlata nama. Tako je, apsolutno. Kako komentarišemo role Avramovića, onda Nikolu Jovića i Stefana Jovića, ja mislim da je on zaista mnogo falio u tom finalu. On je u proseku po utakmici na ovom prvenstvu postizao 7-8 asistencija, u finalu ga nije bilo. On je, ajde pođemo u Stefana Jovića koji je izraziti i najbolji trenutno playmaker koji imamo i jedan bolji playmaker sigurno iz svjetskog prvenstva. Da bi asistencija bila asistencija, čovjek treba da koš. Mi smo imali loše procente šuteva. I samim tim nije. On imao loši odabir pasova, on imao sjajne odluke. Protok lopte kroz njegove ruke je bio opet dobar. Ali se sve svodi na to, ako ja dodam Boki, Boki ne da, meni nije asistencija. Mislim da raspoloženje drugih igrača čini, to je dvosmerna ulica. I njegovo i moje. Tako da, opet je on igrao dobro nivou kakvom i jeste. Naravno, statistički, papirološki, nema on pokriće za to, nema on 20 asistencija, 15 koliko ima šta je. Ali mislim da je odigrao nivou iskustva, zrelosti i ono, nije imao veće oscilacije, kažem po igri. Veće iznenađenje nam je tu bio Milutinov. Da, apsolutno. Naravno, njegov pojena da daje nešto, 4 pojena da je ubacio, mi bi bili svjetski prvaci. Ne kažem tu, ne optužujemo, ne okrivljujemo njega, ne naslanjamo se na njegovu neku pretjeranu odgovornost, ali nam upada u oko. Avramović, kao Avramović, s obzirom da je i ušao kao neko sa svjetsko prvenstvo, sa ulogom energije, i čovjeka koji juri po terenu sve, pa i sudije, pa i trenere, pa i sve ostalo, tako i završio. Čovjek odigrao fenomenalno. Da li je on dao 20 poena, 25, 30, apsolutno je nama nasilno držao u igri, ali generalno njegov stil igre pritiska po celom terenu, pritiska na loptu.
mučenjem Šredera nismo imali baš neki sjajni efekat tog mučenja Šredera. Šreder je fanservijski igrač, znači to što je uspio da uradi Kanadi da ih poremeti, apsolutno ništa nismo uspjeli sa Nemcima. Šreder je to tako lako iznosio, vidjelo se, ne znam, uživo si bio. Tako da je moj utisak njegovog pritiska dobro, izmarao ga je, ali nismo imali neki generalni veliku dobit od toga. Falilo nam je mnogo krucijalnih igrača kao što je Milutinov broj 1 i Bogdanova neka rola, nešto malo više šuteva u drugom poluvremenu. Falilo nam je Gudurić. Da, to je bilo moje sljedeće pitanje. Sjajno, viš kako te čita misli. Falilo nam je Gudurić, ali kažem, to je negdje moje onako površno zapažanje. Sad ne znam, Boki, jel bilo nekih, jel delalo sve okej? Okay. Što tiče rotacije, što tiče te igre, nije bilo nervoza koju mi ne možda vidimo, jel nema nešto što nismo uspjeli u Iva i ja da vidimo sa strane, a ti jesi iza klupe, ili pored klupe, gdje si sede u stvari. Znači, rekli samo što opet treba da imamo u vidu i da su Nemci možda bili najkompletnije jedina, možda i potpuno kompletna selekcija na celom turniru. Mislim, postoji žal što nismo uzeli to zlato, naročito zbog toga što su svi došli desetkovani i mi smo, ali tu nam se i otvorila prilika, samo što... Sad, da li je došlo možda i do prevelike potrošnje protiv Litvanaca i Kanadjana, ali opet Nemci su odigrali utakmicu s Amerikancima gdje su stvarno držali ritam 40 minuta, vodili su skoro ceo meč i snašli su se podjednako dobro i u toj šuterskoj utakmici u ovoj koja je bila svedena na mali broj poena. Ali oni imaju takav mentalitet, oni tokom čitavog prvenstva igraju svih 40 minuta. Znači vodili, ne znam, 40 razlike, oni i dalje igraju. Kao fudbal, čvrsta odbrana i ružan fudbal i na kraju godaj, 90 minuta. Jeste igraju, ali oni jesu dobri igrači. Jesu. Nemačka je reprezentacija, ljudi... Odlično. Ja ne znam, statistički Bok je dobar u tome, vjerovatno. Oni ljudi nisu zgubili jednu utakmicu prvenstva. Nisu. Kad je to bilo u zadnji put? Ne, samo su mogli od Letonije da kažeš. Imali su, čini mi se, jednu još egal utakmicu, ali su sve dobili. Nisu, sve su dobili. I pritom nema veze kakve god da su. Treba dobiti 5 prijateljskih, 6-7, a ne izvanično. Da, činjenica su dobili tu utakmicu gdje je Šruder šutirao 1-10. Jedan na ništa, katastrofa ima utakmicu. Identiču ko našu tada Bogdan. Kad dobiješ takvu utakmicu, a da ti najbolji igrač tako šutirao, onda znači. Ja sam pokazati da su dobri, jako dominantna ekipa, sjajni igrači, mislim da su zaslužili, ne možemo reći yes. Da su zaslužili. Napravili su i ozbiljan kontinuitet, prošle godine su bili bronzani na Evropskom, imaju solidnog selektora. Odlično, on ima odličan selektor, trener je dobar, ne dobar, odličan trener. Tako da, ali dobro, utisak je da Nemci su zaslužili, mi smo... Falilo je pola koraka za neko. Falila je ona trojka Gudurića na 78-75 iz ovog leta. Falio je pas dole Milutinovu koji je prošao. Yes. Ali uvijek nešto fali. Ali da kažemo da moramo da budemo zadovoljni ovim, ako se uokvirimo u ovo da je ovo nešto sjajno, gdje smo bili u avgustu kad su ispraćali ljude. Bio si s njima kad se odlazilo. Yes. Nije ti se ni familija javila, rekli su sa srećom, neće ovaj niti izveštava. A gdje smo sada? Znači stvarno je... Realno gledano. Kako ne da je neko pre turnira spomenuo. Meni je eto palo na pamet, baš sam na onoj prvoj konferenciji pitao Bogdana da li misli da ova selekcija može da uradi nešto što je selekcija 2009. sa Dudom uradila. I tada smo isto došli do tog srebra na Evropskom protiv Španaca i ja se nadam da će tako i da bude, da će ovo Karijevo srebro da bude i pokretač da sljedeće godine još neki momci razmisle da bi voljeli da se žrtvuju, da budu deo tima. Bože zdravlje, ajde. Bože zdravlje. Da, da bude. Da prokomentarišemo to suđenje koje je zaista stavilo pečat na finale. Ne znam da li imam slobodu da kažem da je bilo sramotno. Pa ti na duši, već, slobodno, naša. Da, zaista, prvo... Nema uopšte evropskih dobrih sudija u finalu Mundo Basketa, gdje igraju dve evropske ekipe. Nema. Ali zašto? To je jedno pitanje za FIBA-u koju smo ti i ja nalazili ovdje podosta kritika, koja se ima svoje... Ne znam koji su ljudi koji se bave tim delom odluke. Fascinantne kriterijume da uzmu loptu koju reklamiraju na trgu, daju momcima da igraju pola sata pre utakmice, da se širi... Dobili su jedan pre. Suludo. To je apsolutno, ja ti kao bivši polusportista kažem, to je takva, to je katastrofa, ali nema li veze. Pa kako nama, tako i njima, jel tako i Nemcima, ne možemo tu žaliti. Pa to širenje rostera, to je roster formata, svjetskog šampionata se širi na sve zemlje sveta, pa se to odražava kroz jednu lošu medicinsku podršku tih zemalja. Ne radi se o... Sada sam malo skrenem suđen, ali ne radi se organizacije svjetskog prvenstva, Ivo i ja smo komentarisali, bio si tamo. Ne radi se organizaciji da li je lep teren, nego da ti možeš ići od hotela do hale za sat vremena, a udaljen si 2 km, to je organizacija. Tako da,
u sve to, ako uzmemo u obzir, sudije jako mršave su bile. Da li su nas oni direktno pokrale? Mislim da su loše sudile i za nas i za njih. Da. Može se pa u situaciji bilo... sa Avramovićem... Gledaj, ja ti mogu reći sad da ne budem kritikovan s druge strane. Jeste, bilo je odluka da su nama trebali debeli faulovi, snimaju nama. Da. Snimaju, sviraju i nama, ali nisu. Znači, to je ono puko njihovo neznanje. U čemu ja to vidim? Kada dođu ljudi na onaj VAR, kako god oni zovu ono, pa onda kolega sudi, objašnjava mlađem kolegi kako je trebao da sudi. To je još gore, a ozvučeni. On njemu objašnjava, ja gledam, ne mogu da verujem. Da li je moguće, on njemu uživo objašnjava šta treba, uči ga. Da. Znači, čovjek je došao svira finale svjetskog prvenstva, on ne zna, ne zna pravila, ali to je Meksikanac, to je Portorikanac koji je bio još da, ljudi. Da, i Letonac, da. Iz Letonca dvojica sudili možda dve jače juniorske košarke. Ovo ostalo je vrlo upitno, znaš. Pola njih gleda, dobro ne aplaudira Dončić i Bogdanović, uživo ga vidi, znaš. Njemu je to čast što mu sudi. Mislim, skandalozno. Loše je stvarno bilo, ali bi ja morao reći stvarno da nije nam to prevagnulo. Ne bi možda trebali, jeste bilo loše. To je ozbiljan signal za FIBA. Saglasan sam. Ozbiljan signal za FIBA, ne znam kako da. Misliš za FIBA da dobro razmisle sudijama. Ali mi nismo igrali na vrhunskom nivou, pa da kažemo da smo sakaćeni. Mnogo smo mi grešaka pravili. Tako je. Pa da bi sad tražili, da, neko opravdanje u sudijama. Ali sudije kao sudije, da. Možda su za turnir neki memorialni ili ovo, za drugu delučve, ali za zvanična prvenstva ne. Da. Kad spominjemo i to i Manilu i Filipine, pretpostavljam da je neko i uložio i eto, filipinski predsjednik je neko ko je sin ovog predsjednika koji je bio na vlasti 78. a on je organizovao taj Mundo basket. Tako da pretpostavljam da je to bila i neka njegova želja da se baš tu organizuje. Koliko god bilo zanimljivo, mi smo recimo i trenirali u hali koja se nalazi u sred geta. Tako da... Ispunjene želje predsjednikovog sina, dobro, pa dobro, moralo je negde da... Lepo. Jeste da, ali dobro, hoću reći, tako lepo da... je to, divno, tebi ostaje tu uredno svećanju, ali... Za kvalitet, da, ekspanzije, košarke... Da, je bolje da u malo drugačijem okruženju radim. Tako da, ok, ove dve druge hale jesu u nekom bezbednijem okruženju, ali naši reprezentativci idu da treniraju bukvalno u getu. Ok, oni idu samo autobusom, izađu tačno ispred, ali se dešava da drugi ljudi koji tu rade, da novinari kada izađu odatle, policajac ide sa tobom na motoru i kaže ti da ne odmičeš dalje od 10 metara odavde, jer nije Bože, bezbedno. Sad. Trčiš iza motora. Kako bi se Ivo osjećala? To sreća tvoja što je bio on. Pa dobro. Vratimo se u studiju. Mi je nama lepše ovdje. Uživamo u studiju. Čovjek je ozbiljen. Ali dobro. Dobro, uglavnom, lep ti utisak generalno na kraju krajeva. Moglo je bolje. Ne mislim košarkaški sa ove strane iza terena. Mnogo je bolje. Ali dobro. Biće prilike, jel? Da stavim na olimpijadi. Pa biće. Moraće. Moraće. Imaš bolje utiske na olimpijadi. Ništa, moje možda to i posljednje pitanje da se tu malo više raspričamo jeste Pešićeva izjava na konferenciji i to da je Srbija u velikom problemu što se tiče košarke. Malo onako čudan tajming, pošto smo osvojili srebro na Mundo basketu, ali je rekao da smo u velikom problemu, da nemamo ligu. Kako ste vi to videli, šta mislite da je po tim mislio selektor? On o tome priča prilično dugo već, tako da za mene to ništa nije novo. Koristi svaku priliku da priča o tome, govorio je o tome i prošle godine, u skoro svakom intervju, čini mi se da je i u Nišu posle kupa govorio o tome i činjenica je da možda ne razvijamo neka manja mesta, da je mnogo toga podređeno na Zvezdi i Partizanu, odnosno i ABA ligi. Meni je jasno zašto govori o tome, pa eto, kada pravi paralelu sa Nemcima koji su napravili tu ligu, baš posle toga što je on uradio početkom 90-ih sa njima, oni su i stvarali sistem i rade na tome. Tako da mislim da mu nije ni pogrešan tajming i da bi stvarno moglo da se razmisli o svemu tome. Ja sam mišljenja da selektor Pešić vrlo dobro zna šta su tajminzi i zna kada da kažeš kad ne. Prošle godine se nije ni pojavio. Posle... Da, to je tačno. Tako je, da. Znači vrlo je on tu, moramo biti da je on... Voli on kameru, zna on kad kamera snima, kad treba da uđe na teren, dobije glupu tehničku na galamu nečega da mi dajemo kontru protiv Kanađana. Tako da vrlo dobro on zna i voli on kameru i svestan je on toga. Znači kad je trebalo da se kaže nešto tada, čovjek nije 8 dana došao u državu. Znači ja imam ja svoj stav o tome, ali upravo je Boki, govori se o tome ne samo i on što je pomenuo, to cijela košarkaška javnost dosta trenera o tome i govori. Već duži niz godina. I ja mislim da je to evidentno jasno. Većini ljubitelja košarke mi nemamo naša košarka, nacionalna košarka umire. Znači mi smo vice šampioni sveta, a mi nemamo nacionalnu košarku. Tu ne treba da govori ni selektor o tome. To je jasno. Šta znači po tim? Imamo Jadransku ligu. Razvijamo neku
ligu bivših država gde naši centri, gde naše najjače klubove ne igraju sa domaćim prvenstvima. Znači, su u rukometu to pre zvali, imam prijatelja, igraju rukometu, u tramvaj liga. Znači, sve što valjaju u krugu dvojke tramvaja u Beogradu, sve van toga i ne postoji. Tako mislim da smo sveli na to košarku, da imamo ovde u Beogradu beogradske klubove koji to gure Jadransku ligu, a nema, ne postoji nigde. Da ne pričamo o tom, opet se pominje taj Borac, pa ne bude i Vojvodina, Vojvodina nekada imala tri kluba, pa imamo Zdravlje, pa imamo Niš, pa imamo Kragujevac, pa imamo gde god doš, Pirot. Gradovi koji imaju mnogo, izbacivali su mnogo košarkaša i trenera, da je to lagano zamrlo, znaju oni da su samo ekspozitura Beograda. A Beograd je dalje neki rukavac za Jadransku ligu. Tako da mislim da je on direktno se obraćao u tom smeru, nije prvi, nije ni posljednji, mislim što ti kažeš, bilo je puno puta, i ne samo on. Mnogo njih se obraća na tu temu i tu bih se apsolutno složio s tom činjenicom, da to zaista jeste tako. Mi za koju godinu nastavljamo, mi smo imali ozbiljni problema za dve godine. Ove godine se KLS Liga, naša domaća liga, igrala kako? Zvezda dobila u Železniku utakmicu pred polupraznom tribinom, osvojila, digla ovo sama, znači sud. Prošle godine ovi nisu učestvovali, nisu došli čak i na predstavljene lige. Ti ratovi, te nesuglasice, to je nešto što generalno šteti našoj košarci. E sad, kad bi se našao taj balans, pravo to treba naći, nekad bi se, nego mora se naći rješenje, to je to stvara buduće generacije košarkaša. Nacionalni uspeh pod medaljom. Smo zadovoljni, ti i ja gledamo, pa ti se javiš, super ti ide, otvorila se drugo pivo, treće, koliko se mi dan popila, ne znam. Bilo je, javila se Iva, stvarno je bilo. Veseli, svi smo dobri, to je sjajno. Ali, produkcija igrača ne ide i kroz reprezentaciju. Reprezentacija je završen oblik. To je ono što uzimaš finalni proizvod i s njim stakmičiš. Proizvodnje igrača je upravo ovo, što mi kroz ovu priču i smo došli se znaje da nemamo. Tako da bi morali, Bojane, očekujemo od tebe svim silama da promjeniš taj stav nacije i da utičeš, kako možeš na selektore i na druge, ali šalom stranu da, slažem se i to je neko moje mišljenje da trebamo se osvesti ako ljudi čelnici Saveza i svih liga možemo da se okrenemo ka tome, da shvatimo gde nam je budućnost košarke. Mislim, što pre shvatimo, to će nam biti bolje. Top 3 utiska ovog prvenstva. Od Bokija da krene. Od Bokija do njega, pa on je na prvenstvu i bio, ti ja. Možda Aleksa Avramović. Možda zato što stvarno koliko je doprinosio, eto, i u toj finalnoj utakmici, na drugoj strani nije samo odbranom i eto, i brata smo mu streli i on je pričao da je toliko fokusiran da je čak i sa svima smanjio komunikaciju na minimum, da se isključio, da se posvetio pripremi za taj turnir, tako da, eto, on mi je jedan upečatljiv utisak. Ne moraju košarkaški, ajde, svetskog, ona je rekla svetsko prvenstvo. Tako je. Kaži nešto te... Možda Južni Sudan isto, zato što stvarno igrali smo i u grupi, pa smo išli na njihove konferencije, bili smo samo mi i ekipa njihova iz Južnog Sudana, dvoje novinara, odnosno broadcasteri koji su radili taj prenos za Južni Sudan. I eto, taj momak koji je došao iz Južnog Sudana je doživeo Manilu kao Disneyland, zato što za njega je to, kaže, prvi svet, da mu je bilo nenormalno lepo. I zato što smo imali priliku i da popričamo sa Luolom Dengom, da napravimo i s njim intervju, i zato što su nam i Sudanci baš rekli da je čovjek neverovatan novac uložio u Savez, da tu novca nije bilo... Svoj novac, svoj, da naglasimo. Tako da, on ne želi o tome da priča, ali drugi ljudi iz Južnog Sudana su nam o tome pričali. Čovjek koji je mogao da ostane u Engleskoj, u Americi, vratio se u Južni Sudan da ulaže, on čak nije ni igrao za reprezentaciju jer nije mogao, igrao je za Britance, vratio se i non stop je na telefonu zato što ima toliko obaveza jer praktično čovjek drži sam Savez. Dođe na trening, baca peškire igračima, vodu dodaje. Stvarno kad vidiš jednu bivšu NBA zvezdu tako da se ophodi, za mene je to vrhunac patriotizma koji može da se zamisli. One man show, pa da, svaka čast. I šta bih izdvojio kao treće, pa ne znam, možda taj kraj cirkusa Poceka što koliko na kraju nije mogao da... Šutirali su protiv Angole, trojke tipa 5 od 30, dođu protiv nas, saspu sve i onda ih opet nema nigde i mislim da je tu Karim Pešić samo malo preterao koliko ih je hvalio, nije bilo potrebe za time. I eto, videli smo šta se desilo, stvarno su se osramotili protiv Amerikanaca, su se predali za 7 minuta. To je njihova realna slika u stvari. I onda... Vidjelo se da se nisu ni borili, da su samo pustili tu utakmicu da ode i posle čovjek kuka što smo mi otišli na drugu ekipu. Ima interesantna slika u medijima, ne znam, zapazili.
italijanska reprezentacija kad igra protiv Srbije, a slika Dream Teama iz 92. Ono, znači, da. Protiv nas su uvijek Dream Teama. Da. Oni samo protiv nas igraju dobro, ali eto, kažeš, sam realna slika je da. Ta. Mislim da im je ta utakmica na kvalifikacijama gdje su nas dobili toliko protiv nas podigla, sami su podigli sliku o sebi zato što su nas dobili. I eto, opet smo izgubili od njih. Znači, tri puta smo gubili na identičan način. Čak i ovo na Akropolis kupu je bilo slično. Tako je. Očigledno je da protiv nas imaju nenormalan motiv, to se i vidjelo posle toga. Pratila je njih Amerika na fabričko podešavanje, tako da sad imaju realnu sliku u sebi. Ima tvoje tri, top tri. Ja sam mislila da budem posljednja, ali evo reći. A ja kažem, hoću, ajde. Evo, ajde, prvo ću ja. Moj prvi utisak je definitivno to zajedništvo koje se rodilo u timu posle ovoga što se desilo u Boreši Simanić. Drugi utisak mi je Nikola Jović, ali ne zato što sam bila u čudu što on tako dobro igra, nego zato što mislim da je pokazao zrelost u nekim momentima i tu ljubav i požrtvovanost za nacionalni dres, tek je eto, debitovao. I treći, pa poraz od Italije ponovo. Tu sam počela već da se brinem, jer mi stvarno imamo problem samo protiv Italijana. Eto, to su moje top 3 utiska prvenstva. Ajde, ja da se isto ostavim na to. Možda ne moraju biti svi pozitivni utisak prvenstva. Broj 1 mi je Boriša Simanić. Tako je. Znači, on ne mora biti pozitivno, kažem i negativno. Da može tako nešto desio. To mi je otvorilo drugi pravac gledanja na sport i na košarku, moju matičnu igru. Da neku košarci možda stane bez bubrega. Znači, to nisam zamišljao. Ne povezao nikad, posljednji ono organ koji bi mogao da strada, jel tako? A, druga, definitivno, dobar, uslovno rečeno, sjajan odnos mladih igrača koji su pod pritiskom i ne očekuju da budu Jović, pa i Petrušev. Ni Petrušev nije imao neke velike, ali Jović, de facto Jović, koji je, ok, u finalu je on imao neke svoje zaglavinja, jedan u četiri, dva, tri puta, to je par, ali kad uzmemo u obzir celo prvenstvo, igrao je sjajno u momentima kad je trebao, šta je trebao, radio je dobro, mislim se jako dobro gradi i to je jedan sjajan utisak. I, treći najdominantniji utisak da smo mi u stvari se izvukli posle nekog šamara od te Italije i da smo odigrali onako, da smo našli ključ igre da smo se njega držali do kraja. E sad, stvarno mislim da smo i u kraju imali mi taj ključ, držali smo mi tog sistema igre našeg, nismo mijenjali koncept dole Milutinu, lopta ovdje, nego međutim, kako fizički i emotivno smo bili osakaćeni, skraćen roster, tako da mislim samo da mi nismo došli do naše igre. Nisu Nemci pretjerano bilo puno bili bolji, nego mi nismo došli do naše igre. Znači, treći utisak mi je bio da mi stvarno u kontinuitetu možemo da igramo i da služujemo da budemo među dve najbolje ekipe na svijetu, tako da... Da tu završavamo ovu emisiju. Hvala vam, poštovani gledalci, što ste bili uz nas tokom ovog prvenstva. Slavite to srebro, čekajte naše šampione i ne znam šta drugo da vam kažem. Volite košarku, gledajte Blitz televiziju i čitajte Sportal. Pozdrav! We'll be right back.